Ajde. Pusti me da mi ja i kolega dogovorimo s mene. Ajde, ajde. Za, na, na cigaru samo dodam. Kako si imao da bi? Brate moj, srednji budžet. Dobro, okej, pa počne. Ko uzima? Mane? Mane, uzimaš ti za Mikija? Da. Da, da. Evo, taman zamjena. Evo ti. Evo ti, ovo, ovo dijeli, ovo ti još zadnje. Pa evo, ništa dajem za Mikije, dajem, koliko je to, 2000 dinara. Ovaj, stvarno me izneverio sve, ono se, pao mi je u očima, tako da ga više ne poštujem. Ono, stvarno, tako da zasluži od mene 2000 dinara. Ne treba nikad da se javi, ja se nikad neću njemu javiti. I kad je dobio 4000 dinara, nije ni poštovo to, nego je bio tamo ljud, zašto prodavnica tako radi, svašta je govorio, tako da... Ok, to je među vama, tu se ne mešam, to su odnosi vaši. Koliko košta trule? Evo Ante. Hvala. Ovaj, ti si prošle nedelje dobio 3000 dinara. Još uvijek kažem da si super. A? Sve je pet. Da. Imaš jedan put. Ispričala se za ono što je da. Bilo. Mislim, jedan... Gledao sam po onome, ali stvarno sam te... Da, kriv si. Da, gledao sam po onome što si tako odregao kod frizera. Samo to mi je bila situacija. Da li srednji, mali. A, to je bilo to. Tako da se ti ja isto izvinjavam što je bila neka nesoglasica. Ta, to. Samo govorim ti, bio sam nervozan iz razloga toga što sam dva puta nisam stigao na šišanje za rast. Sam bio cilj. I onda kad je neko ispred mene, a prije toga sam došao ili smo se dogovorili, smo napravili popis. Malo, znaš. Da, okay. Tako da, baš. Hvala. Ivana, ne sekiraj, dobio sam opet veliki budžet, opet ću živjeti galantno kao i svake nedelje. Pošto ni jedan mali nisam dobio ove sezone. Hajde. Najče do sada! Pa jebi ga! Tako je, je! Što ovo su moji Mikijevi budžeti? Moji Mikijevi budžeti! Moji 4000! Pa ko čuva, pa što ne čuvaš? 2000 Mikijeve i 4000 moje. Pa slušaj me gledalci, i slušaš mi ti čim komentarišem, moj vam Breno. Moram u tole. Ajde. Moram Breno. Evo, za cirkusanta 1000 dinara. Što 1000? Misliš dve? Mislim 2000 za cirkusanta. Ja ovaj. Znam, da. Znam oni mi na ovo. A papo ti go pogledaj ja, svoj glas kako dolazi, boje da ga mi je. Ne bilo sramota koji glas komentarišu, najgori glas. Ništa, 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 ne očekujem više od tebe, ja sam zadovoljna. Ajde, ko da ideš pecat ribe. Ajde, makar ovo jedini tvoj iskren. Imaš štap, idi puca ribe tamo. Ovo je makar iskren budžet, moraš druge fore da smisliš, što su od ovi ljudi fore. Jasino, nemaš svoju foru na sve. Oda ideš peta, aj peca malo ribe, neko upati u onek. Slušaj, ajde, plaćaš ajde, ljudima sedaj. Ovdje. Aj sedaj, aj čao. Da te sprdaju, pod jedan, pod dva. Ajde, ovo ti je jedin iskren budžet. A kada sam ti trebala, kad si nabio Demira i pričao mi ti si makar realna, kaži kako je bilo, tad sam ti bila dobra. Vradu jedan maleni. Aj sad opet plaćaj ljudima da budeš predmet smrdnje. Ajde, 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 ulači se, ajde. To je džabe. Ajde, ajde. Evo, nema na zastavu. Isto. Da. Što ne radi, mali? Šta, šta si očekivala? Šta si očekivala? Od tebe ništa. Pa eto, što si očekivala? Što si... Daj pogled da se ko papagaj tu. Idi u cirkus tamo. Idi u cirkus, ja bi skio. Ko da si 40 godina, ne 27 godina jebote. Ko da si 40 godina. Reci mi! Pa ništa, šta je ona očekivala tu da dobije možda srednji veliki? Očekivala sam kao Matija prošli put da dobijem, pošto bili kolegine za drugoviziju. Pa dobro, pa tad je bilo, da bi bilo tada je bilo, je prošlo, sad se više ne javljaš, išla si Janjušu, nek ti on da, nek ti ide Janjušu, nek ti da. Tako da, tako da, on ima para, ima Janjuša, ako ti bude trebalo, nek ti da. Ja sam ljubav. A nego šta, što pominješ njega, da ti imam veze sa pa ti se druži s njim. Pa kako ima veze, ja gledam s kim se ti druži. Pa ti se druži s Janjušom, šta? Ja gledam s kim se ti druži. Pa eto, ja gledam s kim se ja s tim dam pare. Ti da, pare, s kim se družim i koji je okej okay prema meni. Koji je okej okay prema meni, tako da. On sa kim se druži, njima daje najveće budžete. Trenutno se s tobom ne druži, jer je tada drugovizija prošla i zbog toga ne smatra da treba... Ali tada nije dao, nisam tad bio vođa. Ja nisam bio vođa. Nisam bio tad vođa. Ne, tad nisam bio vođa. Takrat nisam bio vođa. Takrat nisam bio vođa. Mislim da moraš utihniti... Utihni se. Utihni se. Idemo dalje. Gdje je Vanja? Vanja spava. Evo ništa, evo dajem za Vanju isto također. Evo, evo ti ćeš uzeti, reci da ćeš ti uzeti za Vanju. Ja ću uzeti za Vanju.
ima još svoje. Isto kao za tebe, isto ne druži. Ona se uhvatila, ne znam koga više, tako da isto se ne družimo, ništa nema, neku komunikaciju, to je to. Ok. Ko je dalje? Janiš. Ajde. A gdje ih? A ima? Nema evo, šta. Moj mik je vukas. Čekaj ti, Krle, čekaj ti si... Gdje Stefan? Ne, ne, ne brin, to je to, ajde. Ne, to. Nije niko. Hoćeš da ti ja nosim taj kofer pored tebe, daj. Ajde. Daj. Daj, daj, ne brin, ne brin, ne brin. Da li mi se stvarno razbijem? Ne, zbog toga... A znam, ali niko ne zna. Ti gledaš, primišiš nešto, to je to. Jok, Stefan će da uzme budžet. Za Miljanu? Evo, za Miljanu dajem isto. Nemamo nijednu komunikaciju, tako da, to je jedino to. Pa da, Nevina je dobila. Glumac, baci u polje da vidiš nešto. Glumac. Pa da prepravim samo nešto. Evo ništa, 2000 ide za Janjuša. Čekaj, objasni ti meni sad, te ja pitam. Ja se stvarno, objasnam zato što... Objasni mi prošle nedelje četiri, da. Ove dve. Koje... Pa rekao sam, od nedelje se svašta promenilo. Šta, konkretno? Stvar, ono, znači, nepoštovanje, počeo se drugačije da bi neki idiot ja na radiju meni pričat, neki idiot sam ja. Pa šta si, druže? Kakav sam? Pa sad dobro, eto, šta imaš ti za mene da... Daj ti na značaju, na radiju ti daj na značaju. Izvinjavam se, alo. Na radiju ti dajem na značaju, svaki petak. Koji petak svaki? Jedan put sam bio, dva put. Pa dva put sam svaki bio. Petak. Ali ne možeš, ali ako daš me ne možeš govoriti budala, idiot, tako ono se sprdati pa isto. I u kazinu isto nisi poštovao, uzeo si moje one žetone si uzeo i stavio tamo, bacio, uzeo sebi i tako i bacio one žetone moje tamo gore po stolu ono moje, po ruleti. Kada? Pa u utorak. Ko je to vidio? Pa ja sam vidio. Moje žetone si uzeo. Ja sam rekao, završio sam ja to s tim. Sa čim si završio? Pa, s tobom. Sa mnom si završio od tog žetona. Dok se mi ne izvineš i to, i onda idiot. I... A kad pa mogu da ti se izvinim? Kad? A? Kad ja mogu da ti se izvinim? Pa ne znam, tu smo od 24 sata. Pa kada dođem, šta? Pa ne znam, kad se vidimo, izvini se i to je to. A ne znaš kao da nisi uzeo žetone. Pa možemo popričavam poslije sastanka? Može. Eto, može. Može. Evo, samo to razlog. Kao što sam rekao, Miki, Janjuš i par je bilo iz četiri i otišlo su na minimalni. Pa daj mi bar minimalni. Još hiljadu jebo. Nema, ne mogu. Pa sad daj mi od tvojega još hiljadu, alo. Jesi joj kada sam vlognu? Češ mi dati još. Nemoj da me zaboraviš. Da ti treba još odlačiš. Idemo.